treba. Ćao, ćao, slobodno, upadaj. Nije bi, mogu samo da baci torbu gepe. Može, evo, sekund. Hvala ti, stvarno. Nema ničemu uopšte. Odakle ti? Iz Beograda. Ozbiljno, super, šta ima u BG-u? Pa, sve prostora mi ja i ovo je zaglavljeno. Ja nema veze će biti jutro. Ništa. Gluposti svaki dan, isto. Tamara. Aleksa, drago mi je. Posao. Sad sam upravo završio. Šta? Na likovnu akademiju. I kako je? Ludo i nezaborano. Verujem da će jednog dana biti nešto, ali na tenane lagano iz bespuno snova. E, može ovdje negdje, sad sam izblizio. Ja, e, baš ti hvala, možda je ovo malo čudno pitanje, a šta ti radiš večeras? Ništa, znači ništa nemam u planu za večeras, ti? Ja, nećeš mi verovati, nemam ni ja, pa ovaj, jel bi mogli eventualno da se vidim, jel nemam pojma da mi daš broj telefona, tako može, nešto. Može. Može. Imaš telefon da upišem? Pa nemam ovaj telefon, ali ako hoćeš možeš na ruku da mi zapišeš. Super, malo čudno ali ono, okej. Okay. Što da ne, ljudi su uvijek bili čudni, to nas opisuje kao drugu vrstu.
Nadalje je slobodna. Da. Da. A ko ste vi? A zar je to važno? Sinice, mogli da pitam, a zašto ste tako... neraspoloženi? To što hoću da te zadavim. Kako se danas osjećate? Dobro. Kako da se osjećam? Nego, ste li našli onog mog misterioznog davitelja? Davitelja? Kakvog davitelja? Čoveka koji me davio. Ko bi drugi bio davitelj? Vas, gospodine, niko nije davio. Vi ste se sami gušili i tako ste nađeni bez svesti ispred kafića Miami. Čak smo i razgovarali. U čemu ste razgovarali? Prišao mi, samo me pitao može da sedne, ja sam da i on je počeo da me davi, savršeno bez razloga. A kako taj čovjek izgledao? Ništa, na vam je sad da se odmarate i pričat će mi još kasnije. Šta se desilo? Ne znam, ja mislim da mi je neko davio ozim pa kaže da nije. Vjerovatno da sam mi sve sapotio. A zašto bih tebe davili? Koji je razlog? Zašto bih koga davili? Svet je pun ludaka i oni šeti ulicama slobodno. Mene ovdje drže kao jednog. Ironija. Kako se osjećaš sad? Da li si razgovarao sa doktorom? Pa jes. Yes. A sa kojim doktorom si razgovarao? Nekim... Đorđem. Da. Si ti već razgovarao s njim? Pa nisam, ali ću ići sad da razgovaram posle posta da vidim o čemu se radi. Šta se to zaista desilo, da li može nekako da mi pomogne. To jest tebi da pomogne. Vidiš šta sad ti kažem. Drago mi je, ja sam Tamara, Aleksina devojka, možete mi reći nešto više u vezi njegove bolesti ili toga što se desilo sa njim? On ima napad rušenja i to je sve što ja znam o tome. Dobro, nešto više, da li možete da ispitate šta je u stvari? Pa još uvijek, znači ispitivanje još uvijek u toku. Ali ništa, vi ostavite meni vaš broj telefona, pa ću vas nazvati ako nešto novo saznam. Važi. Evo da vam ostavim broj, da se čujemo. Okej, evo, pišite mi slobodno. Dobro.
Da. Alo, ćao, lutkice. Ko je to? Ode Đorđe, da me se sećaš, do oca. E, ćao, doktore. A možeš da ođeš za jedno pola sada da popričamo o nečemu? O čemu da pričamo? O Aleksi? Nemo da ti kažem, preko telefona možeš da dođeš. Da li je nešto važno? Da. Ja sam u parku, gde se ti nalaziš? Kući sam, ali mogu ubrzo da dođem. E, super. Ajde, dođi onda. Evo, dolazim. Ajde, ćao. Ćao se. To je duga priča, evo, skraću ti malo. Doktor Nebojša izmišlja kao prvo dijagnoze. To se desilo i sa tvojim dečkom, ako se ne varam, zove se Aleksa. Njegove dijagnoze, izmišlja ih jednostavno. Ja, on je jedan kreten, đubrio čovjeka, ja treba dođem na njegovo mesto. Ovaj, mogla bi da mi središ nešto? Reci. E, slušaj. Imaš li nešto u planu? Imam u planu. Pištolj? Da. Šta si? Opa, simpatična scena. Nije to što misliš, hoće da me siluje. Da ti nisi u bolnici. Naravno, doktor hoće da te siluje. Dobar doktor, ubica, manijak, silovatelj. Jeli bre čoveče, pa vrlo. Ko je silovate, mamu da ti jebe? Ne, ne, ne. Ko je silovate? Ko je silovate? Nemojte. Ko je silovate? Ne, ne, da me zatvaraju, ali kreteni, ko ti se šetaju u licu, jebem vas.
To nije slobodno. Da, da. Ko ste vi? Zašto je to bitno? Finite, mogu li da vas pitam zašto se tako... ne raspolože? Zato... hoću da te zaradim. Pošaljite odmah jedna kola u ulici Barska 11. Ja majice umalo nije ugušio. A šta ja treba da radim? Ti odlično izgledaš i možeš da zavedeš jednog i drugog. Da pomisli da si zaljubljena u njih. Da li imaš neke fotografije? Kako bi lakše došlo do njih? Evo, njega treba da navedeš na to da ubije. On je upravo završio likovnu akademiju, a ovo je doktor koji mora da bude mrtav, jer je postao jako moćan. I ako ostane živ, zauzet će moje mesto. Ti treba da ih zavadiš. A umetniku ćemo da smestimo i... da je duševno poremećen. Što vjerojatno i nije daleko od istine. A reci mi kako ćeš da mu smestiš dijagnozu? To je moj posao. Ti ćeš imati dobar honorar... ako sve bude išlo kako treba. Umetnik živi u Beogradu, ali roditelji mu i dalje žive u Kikindi. Tako da često dolazi ovde. I za ovo niko ne sme da zna. To delo nosi uvek sa sobom. Sve dok se ovo ne završi. Mm-hmm.